gospodine Milovanoviću, pripremili se za razgovor. Malo sam gledao utakmice Radničkog. Mi smo počeli prvenstvo dobro, međutim, to je ekipa koja nigde nije ubedljivo izgubila. Ima na čelu čoveka koji ima veliku, da tako kažem, karijeru i koji u svakom slučaju mnogo znači tom timu i verujemo da će ih tek učiti. Međutim, ono što je za nas bitno, to je da opravdamo sve ono što smo uradili u prvom delu prvenstva i da ovde pred Piroćancima nastavimo uspešnu seriju tamo gde smo stali. Tako je, mi ćemo, nadam se, biti kompletni za ovu utakmicu. Prošlo smo igrali bez jednog treninga, nije to bilo tako loše, rekli smo da ćemo izvući neke pouke, mi to ozbiljno radimo, očekujemo jednu tešku utakmicu. Radnički je u seriji od dve pobjede dobio i Aleksinac i OKK Beko, tako da to je mlada ekipa koja se podiže, sve što ste rekli stoji, ekipa koja ima velike autoritete iznad sebe, koja radi jako konkretno. Mi smo igrali već prijateljske utakmice, tako da znamo što nas čeka. Siguran sam da neće biti lako, očekujemo podršku i navijača. To je utakmica koja nam je na neki način prekretnica, poslednja je u prvom delu, faktički u prvoj četvrtini, tako da prvenstva, tako da nam baš puno znači. Su oni u istom sastavu, u isti roster ili obično se klubovi tokom sezone kad imaju pravo na prelazni rok pojačavaju, jer to je ekipa. Oni su promenili ovde trening i tamo doveli su jednog novog igrača i centra, tako da i jedan ih je napustio, tako da je to tu negde. Jako ih poznamo, mislim, jako ih dobro poznajemo i igrače, bez obzira što su mladi. Ekipa koja puno trči, igra na poen više, predvođena jednim iskusnim igračem, to što je Luka Igrotinović, koji ima internacionalnu karijeru, tako da moramo da budemo baš obazrivi, svesni njihovog kvaliteta, ali da verujemo i u naše kvalitete. Vrlo odgovorna utakmica za nas. Ja sam u poslednje vreme pokušavao da ono što sam stekao kao neko znanje i poznavanje ove igre tokom ovih 40 godina, prosto glasno uzviknuo da ne može košarka da se igra bez centara, da roster mora da bude jako ozbiljniji ukoliko ovaj grad hoće nešto. To isto sam mislio i to isto rekao kad je u pitanju fudbalski klub Radnički. Dakle, jedan deo prvenstva je završen. Od vas ne očekujem da kažete da li sam ja u pravu ili nisam u pravu. To je moja stvar i ja snosim odgovornost, ali vi kao trener ste po mojej oceni u problemu kad se okrenete ka klupi. A tako je, mi pokušamo. Vi ste u velikoj meri, kako kaže, racionalno pratite, gledate, razumete se normalno. Nama je stvarno neophodan još jedan, da ne kažem, dva igrača. Mi radimo na tome. Ali dugo radite? Nešto nam se prolongira, jeste. Ne možemo da, tako bih rekao, dovedemo, moramo dovedemo nekoga u okviru naših mogućnosti, nekoga ko će nam baš pomoći. Imamo čvrstu najavu za iduću utakmicu od naredne nedelje da ćemo biti pojačani, trebalo je ove, ali je pomereno za par dana, tako da očekujemo, bit će to nešto vrlo konkretno i značajno za nas. Još uvijek je, kažem, prva četvrtina prvog dela, čitavo prvenstvo, ovo je poslednja utakmica u prvom delu, tako da odmah se nastavlja, igramo, iduće nedelje smo ponovo domaćini, jako je bitno da ove dve utakmice dobijemo i onda će to doći na drugi nivo. Očekujemo pojačanja, neke kapacitete imamo i to ćemo rešiti. Jeste se produžilo, ali kao što znate, cene su drugačije, jako više, igrači i tako dalje, već sve to znate. Razumijem vas, ne morate do kraja. I samo hoću pohvalim klub, vi ste imali privatne obaveze i niste putovali, tek ekipa je bila u Beogradu, jednu dobru utakmicu za nauk, rekao bih. Tako je, to je nešto smo radili, prošle godine smo radili Barcelona, Zvezda u Beogradu, naša ekipa je aktivna i društvena, da kažem, to je nešto što je jako bitno. Gospodin Pešić je obezbedio ulaznice, tako da je to bilo nešto što je veliko iskustvo i zadovoljstvo za igrače, za trenere, bilo je i mlađih igrača, tako da
siguran sam da... Jedan fin događaj. Da, smo malo bolji. Fina nastava za učenje. Tako je. Lepo je vidjeti pun pionir. Tako da, to je, kakaš, koga ne prođe jeza, kad vidi pionir, treba da okače kopačke. Prođe jeza. Hvala i neka sa srećom. Tako je, daće Bog. Hvala.